Gorący od świata, koko świata na miał wody, kiedy zaczął pesnąć od plika. Miał około 80 godzin. Tak i świata Elisaveta, isto, miał preko 80 godzin, kiedy zaczęła świętego Jovana Krstitelja. Koko Jovan Krstitelj bio stariji od gospoda? Čutite vi to. Ovi to je da naučim. Ja. Ovo je kviz, mam. 6 mjeseci, tačno. Znači, zato je onaj besedi gospodin rekao, onaj koji je mlađi, veći od njega, carstvo nebesko. Ali je to pogrešno prevedeno. Onaj koji je najmanji. U starogreškom piše, onaj koji je manji i mlađi. I tako su i Englezi prevedeni. Veći od njega, carstvo nebesko. Zato što je priča bila koja je mesija dalje, gospodin Jovan Krstitelj. Eto kako je čudo, znači, sveti Joakim i Ana su bili besprekorni, ljudi živjeli po svim zakonima Božijim, nisu imali dece toliko dugo godina. A onda je bio običaj, kao i mi danas volimo da suđujemo, sigurno su nešto krivi, pa zato im Bog nije dao dece, pa onda kad su i donosili darove u hram da daju na žrtvu, sveštenik nekad nije htio da primi od njih, smatrajući ih grešnim, jer su bezdatni. I onda je, što kaže, se Zaharija udaljio u pustinju i molio se samo 40 dana. I gde se molio sveti Zaharija? Molio se na istom mestu gde je Gavran hranio svetog proroka Iliju, a to je danas Huzevitski manastir u svetoj zemlji, gde je jedno vreme bilo da li 6 ili 12 hiljada monaha bilo po tim pećinama raspoređenim, pa noću se samo vide sveće upaljene po celoj toj, bila to jedna mali potočić i oko njega strmi zidovi i u tim zidovima pećine i ovde manastir. Onda su došli Persijanci i pobili su svete monahe. I kad su došli do, tu su bili Jovani Georgije Hozević. Ja mislim da kad su došli do Jovana, on je imao preko 100 godina tada. Kad su ga videli, uplašili su se. I nisu ga ubili. I Jovan je onda obnovio opet 12.000 monaha. Napunio sve pećine. E, na to mesto je sveti Zaharija se molio i dobio glas da su njegove molitve uslišene. I kasnije došao, vratio se svetoj Ani i, što kaže, ona je zatrudnila skoro preko 80 godina imala. Zato su oni i, oni su obećali ako dobiju dete da će ga pokloniti, da će dati gospodu, jer ga smatraju darom od gospoda. I zato su prestupovali sa 3 godine i doveli u hram Salomonov i predali je gospodu. I oni su se ubrzo i posle upokojili. Znači, a presveta Bogorodica je ustrčala sama u zadnje stepenice i onda je Zaharija stavio u svetinju nad svetinjama. Znači, tamo gde samo prvosveštenik jedan put godišnje mogu da zaviri, ali po blagodati Božije. I osetio da tako treba da uradi. I ona je tu volila da bude, da boravi, da se moli. Bavila se ručnim radom i molitom. Jako je lepo umela da veze i da radite ručne radove. Tako da je ona kasnije uradila za Lazara 4-dnevno, koji je mnogo patio. On i Josif iz Arimateja, oni su prvi morali da napusti Jerusalim, jer su Jevreji njih hteli da ubiju, isto kao gospoda, zato što je mnogo Judejaca poverovalo zbog Lazara. I onda su se oni dogodili da ubiju i Lazara i gospoda. I Lazar među prvima morao da napusti Jerusalim, a tako i Josif iz Arimateja. Josif je otišao u Englesku, bio prvi prosvetitelj Engleske, a Lazar je otišao na Kipar. I nije smeo dugo godina da dolazi u Jerusalim, jer je znao da će ga ubiti. Ali je patio zato što ne može da vidi braću
apostole i prestoborovicu. I tako jednom poslao poruku po nekome i kada je čula prestoborovica, ona je rešila da ide na put i da obiđe Lazara i Varnavoj, što oni bili zajedno na Kipru. I obojica ona sama izatkala narukvice i omofore, pošto su obojica bili kiparski. Varnava je bio valjda arhijepiskopa, Lazar episkop. Međutim, brod je uhvatio neki vetar i umjesto na Kipar, oni su došli na Svetu Goru. I tu su se iskrcali i tako je prestoborovica blagoslovila Svetu Goru. I kažu da su idoli tada popadali svi. I tako se i to i zove. Sveta Gora se zove Perivoli Tispanas Gijas, znači vrt prestoborovice. I ona tu došla i blagoslovila i rekla da će to biti mjesto za molitvu. I posle u povratku uspeli su da dođe na Kipar i ona je dala te narukvice. I dan danas se čuvaju te narukvice na Kipru. Na mjestu da je Lazar drugi put sahranjen, znači prvi put je vaskrsao tamo u Vitaniji. A ovde zaista kad se upokorio, tu je sahranjen i tu ima neka crkvica i tu se čuvaju te stvari koje je izvatkala prestoborovica. Znači ona je tako provodila vreme u molitvi i ručnom radu. A Zahar je često viđao, kaže, anđeli kako su dolazili da je hrana, pošto bi ona zaboravila uopšte na hranu i na jelo i piće, oko koga mi toliko, jel, vodimo računa, daj sipeš malo. Tako da su onda anđeli dolazili da je na hrane i Zahar je to gledao i pitao se da li je to zaista obećanje Izraelu koje treba da se izvrši, da li će to biti preko prestoborovice. I zaista se to sve tako onda posle i dogodilo, kako nas dalje uči Sveto evanđelje. Vrlo malo ima pisanih tragova, što kaže prestoborovica, reklo dve, tri reči u Svetom evanđelju, ono, nemaju vina i što god vam reču učinite i još tako nešto. Znači, nema nekih, ona je zaista se trudila da provodi vreme stalo u molitvi i postu i služenju Gospodu. I dala nam tako taj veliki primjer smirenja. Znači, posle Gospoda. I ona je prva se odlučila za taj monaški život. Do tada je to bilo potpuno nepoznato u Izraelu. Znači, ona i Sveti Jovan Krstitelj su prvi koji su nekako načeli monaški život. Zato su i morali da je udaju, jer je bilo potpuno nepoznato da neka ostane neudata i tako dalje. Udali su, ali za Josifa zaštitnika, koji je bio isto stari, ona je imala možda 13-14 godina, a on je imao skoro 90 tada. I on se upokojio kad je Gospod, prema što je Gospod počeo da propoveda, tako nešto, već ima 120 godina, tako nešto. Znači, data mu je na čuvanje. I zato je bio izbor između, ne znam, opet između 12 su birali njega, opet neko čudo se bilo pokazalo, tako da su njega izabrali. I vidite, cela porodica Josifova se posvetila. Znači, dva sina su Jakov, je brat gospodnji, znači on se ubraja praktično u 12 apostola i slika se zajedno s njima na ikoni. I Juda, ne Iskarijotski, zvani Tadej, isto je sin Josifa, pravednog. A druga dva sina su od 70-orice, dva apostola. Pa onda ćerke Salomija i Marija su bile mironosnice. A Kleopa je muž od te Marije. Znači, svi srodnici njegovi su postali ili apostoli ili svetitelji. I tako, posvetili se kako je Gospod blagoslovio celu njegovu porodicu. Eto, to mi danas slavimo, braći. Ali znamo šta slavimo. Znači, veliki događaj je to. Ako nas pao tačno na dan armije,
ranije se slavio na ovaj dan. Dan armije. 22. decembra. Ja. Eto tako. Ja sam bio pojat u manastiru Svete Ane u Montrealu. Mi smo slavili. Između ostalih i ovaj praznik je bio proslavljen. Slavili smo uspenje Svete Ane. Najbolji smo slavili uspenje i ovaj praznik za čeće. I tad smo pravili litije. Pa 3-4 km po Montrealu. Tako sam zavolao Svetog Joakima i Anu. Baka i deka. To su nam baka i deka. Gospodin. Imena divna ikona. Ja sam nju teo da donesem da sam vam 4 generacije. Ima majka od Svete Ane, Marijavna, pa Sveta Ana, pa Presto Bogovica i Gospod. Tačno 4 generacije. I na jednoj ikoni. Pa, našli smo u Jerusalimu baš u jednoj staroj crkvi. Gde ima kopija one ikone Sajtnaje, koja je u Damasku. I pred kojom se desilo ono čudo sa Arapinom, šta je. Bio musliman, nije imao deca, pa se sam Rahnje pomolila, pa dobio dete, pa je došao posle godine dana, donao 100.000 dolara da dariva manastir, a to mu je sve predložio jedan taksista, onda je on zvao tog taksistu, da ga opet odvede i rekao da je donao te pare, ovaj se palakomio, uzeo još jednog bandita i oni ga prikolju, uzmu pare, stave ga u gepek i krenu da ga bace negde u pustinju. Međutim, auto im se pokvari na putu. I pošto je bila velika temperatura, neki čovjek, dobro naveren, stane i pita da im treba neka pomoć. Jer ako nam je voda i to, mogu da dehidriram, mogu da izumram. I dok se oni pričaju, on vidi kako kaplje krvi iz gepeka. A napravi se luti kada ništa nije video. I oni kažu, ne treba ništa, kao sami ćemo. I on zove policiju. I oni dođu sa obe strane. Pitaju, šta imate u gepeku? Oni ćute. Oni otvore, a ovaj čovjek izađe živ i zdrav. I kaže, sad mi je prestao Bogorovice zaštino, kaže, posljednji rez. Ovi polude, ovi završaju ludnici, a on se krsti sa svom porodicom svojom. To je bilo čudo 2004. godine. Ja sam sreo dve monahinje na brodu. A, dobio, da. Dve monahinje na brodu u Grčkoj iz tog manastira. I Sajtnaje, pa sam bez vale da dođem u goste. I još posle sam upoznao jednog monaha Isaka, isto je isto. A taj manastir ko je napravio? Napravio Justinijan, car koji se zvao Upravda, Srbin. Znači, on je napravio svetlje. Možda si lopovi Srbina. Ali to mi je on malo para i tom taksist. Jesi. I on je ovaj nije malo. Ima je donao 10.000, a ovaj je dao druga, pa je dao i drugu 10.000. Pa onda ga sredio. Ali oni su teli sve. Pa to je to. I druga čudo se desilo skoro sad pre nekom godinu. Navodno je jedna muslimanka čitala tajno Bibliju. I muž zatekne i ubije. A imala je bebu, malu bebu koju je dojila i čerku od možda 8-9 godina, tako. I on ih odvede obe čerke u pustinju, ženu, zakopa u pesak i ostavi tu decu tu daleko odvede, ne mogu da se vrate. I komšije primete da nema ni žene ni dece dugo vremena, tamo prijavi neko. Tek posle mjesec dana oni krenu da traže. I nekako nađu, ne znam, po nekim tragovima dođu. I nađu obe devojčice žive i zdrave. I pitaju ovu stariju kako su se hranila. Pa kaže, došla čika, kaže, u beli haljin, kaže, on kaže, probudi mamu, kaže. Mama ustane, poda i dete, kaže. A kaže, meni je dao neke hlepčice sa neba. I tu su deca ispitivali njihovi ti muftije, kako se zove, ti glavni religiozni i psihijatri, i svi su rekli da su deca potpuno normalna. To se je to sad
da je to pre 4-5 godina. Gospod daje znake da se svi, ovo što kažu vam pamete. Gde je to znak? U Egiptu. A mi kažem, ma ja, kažem, ma ajde, kažem, ti još veriš u te gluposti. Čeva, gdje si javila majka Božija? Mislim da gori negdje u Taru, čiti se na to, ali sam zaboravio. Da to bilo Hilandaru ili Laptiru? Pa ima, ima više takih događaja. Starac Pajs je govorio da presta bolica uvijek oko 3 sata noću obilazi monaštvo i gleda ko šta radi. Sad ako te zatekne da spavaš, ti ništa ne možeš ni da primetiš. Ali ako si na molitvi, onda ili zaljulja kandilu, ili se čuje, pojavi kao blagovuhan miris. I tako. Mnogima se tako pojavila. A pojavili se na fotografiji, tamo ima fotografija sa valjda u burazirima kad su bili Josif Isihasta i bratija. Vidi se na snimku žena u monaškoj odori. A zna se da nema tamo monakinju. E tako. Bilo je čudno dosta. Nema mnogo, recimo, u Hilandaru nema miratočivih ikona, ali ima čudotvorni. Znači ima 7-8 čudotvorni s kojima se čuda dešavaju. Ne znam, jedno su došli pirati, provalili unutra, ali kad su vidjeli tu ikonu, uplašili se i otišli. Ništa nisu, nikakvu štetu nisu napravili. Tako. Ali ima, recimo, dva manastira Ksiropotamu, znači Suva reka i Svetog Pavla i osnovo Sveti Pavle. Pavle je bio sin Sultanije Mare, znači Srpkinja. I ona je jednom otišla u Jerusalim, uzela je darove koje je Gospod dobio na rođenju i donala na Svetu Goru i htjela sama da preda u taj manastir da je bio njen sin. I zaustave monakinje, kaže, ovde ne možeš, kaže. Ona kaže, ja sam carica. Ona kaže, ja sam nebeska. Carica. I onda ona to ostavila i vratila se na brat. Tako ima tih događaja puno. Onda ima događaj kad su Latini došli u Zagreb. I onda su hteli, svako ko nije pristao na uniju, ubijali, spaljivali i svašta radili. I onda se ikona javila se jednom monahu, počela da lupa. I onda je prišao i onda mu je rekla, kaže, dolazi Latini, za pola sata će biti tu, ko nije spreman za mučeništvo, neka ide. I nekolicina je otišla, a ovi su ostali i zatvorili su pirg sa Svetim Kozmom. I oni su, i Latini su ih zapalili, svi su izgorili. 22, mislim, mučenika. A danas je 22. Posvetili se. A Sveti Kozma je bio veliki podvižnik. Ima je svoj pećinu blizu. Tako da piše, kad piše na skretanju, kaže pećina 300 metra, ono 3 kilometra. Moram se napraviti podvig da dođeš do pećine. Ali verovatno piše 3 km, niko ne bi išao daleko. I tako. To je što ja znam. I ono kad se Arhangel pojavio, Gavrilo je kada je napisao dostojno prstom na ploči, ta ploča se čuva u Kareji, u Protatu, postojeno. I ikona dostojno jeste. Jedna od najčudovita. A Trojeručica je tu među tri. Vratarka, dostojno i Trojeručica. Velike darove smo dobili od Gospoda i što kaže, treba da ih čuvamo. A budemo dostojni naši predak. Znači, blud nije bio poznat, početak 20. veka. Nepoznat, sramota među srpskim narodom. A vidite kako je sad stanje. Što kaže, bila sramota. Pa onda, svi se kaže, oni koji su bili nepismeni, kaže, kako su oni? Kaže, oni su svojim čistim životom, poštenjem i dobrim delima služili Bogu. I Gospod je prihvatao to.
Verovatno puno neba takih. Za koje ni ne znamo koji su. A sad sve znamo, sve imamo, imamo i knjige, a mrzi nas da čitamo. Lakše otvoriš internet i to gledaš. A oni su svi birali sve uvek teži. Znači, niko nije juri da ide linijom manjeg otpora. Nema. Teže na sebe. Pa su morali da ih odvraće. Kaže, pričao mi jedan pojac, Grk, što smo pevali smo zajedno, to je baš Sveto Jani, dugo godina. I sad oni odu na Svetu Goru i odu, da li u Dijom i Sijatin i negde. I čuje za nekog starca velikog, koji je tu blizu. I odu da ga posete, međutim, on ne otvori vrat. A bio je post. I dođe onako razočarani. Kaže ovi monasima, a oni kažu, pa dobro, stara se sad moli, kaže, verovatno nikog ne prima. Dođete vi kad prođe ovaj post, kad bude praznik. Oni dođu stvarno na praznik, carac otvorio vrata, izljubio ih sve. I sad dovede ih ovaj, u crku. U crkvi nema svetla. I čuo da su pojici, kaže, ajde da mu otpevate, ovaj, da otpevi neke trpare tamo. Kad je starac prišao, oni vidite lepo sve i čitaju, otpevaju, trpaju. On se malo udalji, ne vidi se ništa, mrak. On budje kao lampada, kao svetlost. I onda, kad su izašli, on izađe i otvori jednu sardinu. I to mu je bilo posluženje za vasku sardine i hleba. Da mu vački sardinu. E, tako vidite, djeci. Ili ovi, kakvi su, što kažem, ovi, kakvi su to primjeri. Slavica Klaudija u ruskoj, kako se kaže, zarobežna crkva. Zagranična. Bila je svaki dan u crkvi, na svakom bdenju, na svakoj službi. Sin je bio dirigent Georgije. I hor fantastičan i sve. Ja sam pevao sam malo s njima. Ajde, kaže sad, herojka broj 76. Ima 125 herojskih pesama. Tamo svaki kompozitor napisao po nekoliko. I ovaj, ona se razboli. I dođe u bolnicu. I posle nekog vremena postaje potpuno nepokretna. Samo je mogla da govori i tako da guta. I sad ja dođem da je posetim. I mislim kako da je utešim. Ona kaže, a ona sva radostna, kaže, vidiš, kaže, kako me Gospod smirio, kaže. Ne mogu da mrdam. A sva u radosti. E tako što, kaže, mi uopšte ne znamo. Ropćemo i uopće. Da, ropćemo, stalno kukamo kad nas malo zaboli. Ovaj leprozni što kaže, otkazivali mu jedan po jedan zglob, ruke, noge, oči. Sve je otkazala, a on i dalje u radosti. Kaže, nikad se ni na koga nije naljutio. A kako su se vežbali, što kaže ti, ovaj, bogoslovi njihovi, znači, odu na ostrvo sa leproznima, da jedu s njima iz istog tanjira, da se pričešćuju, da ih grle, da im daje ljubav, da se oni ne osete usamljeni. Eto kakva vera bila, samo to je, samo pre 70-80 godina. Ali, eto je tako, se snishodimo stalno slabostima, onda sve manje takve vere. Zašto je Adam živo 1000 godina? A mi samo 100, 120, 110. Zato što je bila malo zla. Malo zla, onda se, ovaj, što kaže, malo loših misli. Dobro, nije lako dobar biti. A posle kako se količina zla ovaj, povećavala, tako smo mi sve bolesniji nikakvi. Evo, že 100 godina se prežive. A onda u početku Metuzalem preko 1000, tako.
Neki kažu nisu jeli mesa. Nije nego zbog toga kako je lepo objasnio starac Tadej. Kako je njegov otac bio, nije bio mnogo crkven, ali bio dobar, nikog nije osuđivao. Kaže, njegovi organi su radili bez grčenja. E, to mi sami sebi radimo. Kad stalno smo u nekom osudi prema nekom ili u nekoj gordosti ili u nečemu, mi sami sebi grčimo i vene, i arterije, i organe. I oni onda, što kaže, posustaju. Kad čovjek, znači kad postane instrument Boži, onda je sasvim drugčije. Znači on to sve radi besprekorno. Gospoda se stvarno napravi da to radi večno. E, preko greha ušla smrt, ali Gospod je došao i iskupio. I sad, znači, on hoće da mi postaremo kao on. I da se, ali to traži trud. Ne može bez truda. Ne može sve sedeći i kafu pijući. Blagodarimo Hristu Bože naš, da se nastavite da vas svojim dobrima, nemoj nas lišiti ni carstvo svog nebesnog, nego krašte se došao među učenike i darujući mir, tako to između nas spasi nas. Slava Otcu i Sinu i Svetomu Duhu i nije prisne, nije bijeku. Amin, Gospodi, pomni, Gospodi, pomni, Gospodi, pomni, oči Boga slavi. Hriste Bože. Blagoslovim Bog koji nas milije hrani svoj nebesni zivonski dar od njegov blagdje čekam na sjedanje i prisne vijek i vijekova. Amin. Hvala svima.